Vreme je za novi recept. Ako ste ljubitelj dobre klope, ne zaboravite da zapratite naš kanal i uživate sa nama u svakom zalogaju. Danas pripremamo jedan klasik, sočni pirinač sa šampinjonima. Prvi korak je priprema pirinča. Dobro ćemo ga isprati, a zatim staviti u aparat za kuvanje. Koristimo zlatnu razmeru vode i pirinča, 3:1. Dok se pirinač krčka, prelazimo na povrće. Čistimo šampinjone i luk, seckamo ih i ubacujemo direktno u tiganj. Dodajemo malo ulja, omiljene začine i sasvim malo vode. Sve vreme lagano mešamo kako bi se ukusi povezali, a sastojci ostali savršeno sočni bez lepljenja za tiganj. Kada je sve gotovo, sjedinjujemo pirinač i pečurke u jednu mirisnu celinu. Naš ukusan ručak je spreman. Mi smo ga danas poslužili uz svežu rukolu, koja se fantastično slaže uz ovo jelo. Prijatno i hvala vam što ste gledali. Ne zaboravite da kliknete na zvonce i zapratite nas za još ukusnih recepata, zanimljivih putopisa i kreativnih uradi sam projekata. Vidimo se uskoro.